Kada posetilac ostavi komentar na nekom vašem artiklu, prikazat će se notifikacija u meniju Komentari. Meniju Komentari možete pristupiti direktno iz glavnog menija ili iz menija Šifarnici. Otvaranjem kartice otvara se lista komentara gde se vidi ime posetioca, sadržaj komentara, artikal na kom je ostavljen komentar i status komentara. Klikom na dugme Detaljnije otvara se stranica za administraciju komentara. Na komentar je moguće odgovoriti u polju Odgovor. Klikom na Dozvoli komentar dozvoljavamo da se komentar prikaže na šopu. Klikom na Sačuvaj naš komentar dobija status Odobreno.